Ljuljaške klackalica i tobogana u parkovima nikad nije dosta, ali šta se dešava kada mesta za zabavu postanu potencijalna opasnost? Nakon što je primetio da je šipka na ljuljušci u Čeriru razvaljena, Nišlija Ognjen Milić dao je sve od sebe da ovome obavesti nadležne. Ali ni 5 meseci kasnije ova ljuljaška nije bezbedna. Pre 10 dana sam čak obavestio opet Goricu i njihove nadležne, čak sam poslao e-mail na njih 5-6 otprilike, na vredno 4-5 osoba koji mislim da su nadležni za park i za ostalo uređenje prostora, ali jednostavno nikakav mail, znači nisam nikakav odgovor dobio. Iza mene može da vidimo, čak deca si dan danas igraju i pokušavaju da koriste ljuljaške, ali njihovi roditelji ih upozoravaju da ta ljuljaška jednostavno nije u funkciji, da moraju da paze, jer jednostavno može da se desi kao što par slučajeva, pre mesec dana smo imali uvek neke slučaje da se na igralištima čak ne deca povrede, nego i deca čak stradaju. I kada deca pravo sa igrališta moraju na hirurgiju, onda je to najčešće zbog padova sa visine kada dobiju i prelome. Lekari kažu da se to događa svakodnevno i da ni posekotine nisu retkost. Zato roditelji moraju da budu izuzetno pažljivi kada decu vode na klackalice sa rašrafljenim sedištem i labavom osnovom, izgrebane tobogane ili oštećene penjalice. Ako nešto od ovoga uočite, možete se obratiti komunalnoj policiji, a oni će zatim obavestiti nadležne. Javno komunalno preduzeće koje o tome brine i komunalnu inspekciju opštine na kojoj se igralište nalazi. U slučaju da se uoči da je dečji mobilijar nebezbedan, potrebno je naravno da se obezbedi lice mesta. To je i ono što prvo rade komunalni policajci kada dođe na teren, kako ne bi naši sugrađani koristili te sprave i kako, ne de Bože, znači ne bi došlo do povređivanja. I naravno nadalje obaveštavanje nadležne službe u smislu održavanja tih neispravnih uređaja. A čak i kada nebezbedna sprava bude obeležena žutom trakom, kao što je to više puta rađeno na toboganu iznad letnje pozornice u Tvrđavi, nađe se neko ko tu traku skloni i opasnost ostane bez upozorenja. Fizička oštećenja sprava za zabavu nisu jedina pretnja po zdravlje dece, već i materijali od kojih su napravljene. Svi ti mobilijari koji se rade od čelične konstrukcije, od plastike pogotovo, to je ono što se uvozi iz Kine, ono što se uvozi iz Turske i tako dalje, znači ti mobilijari po meni nisu mnogo praktični i nisu, kako bi ja rekao, toliko zdravi. Zamislite, vi stavite tobogan od prohroma i leto, avgust, mesec, 39 stepeni i koje dete će da se spusti na taj tobogan? Evo, to je čist primer jednog dečijeg mobilijara u parku Svetog Save. I mobilijari od pre 30 godina, kao i ovi novi, zahtevaju redovno ulaganje. Najbolje je svake godine servisirati. Nek taj servis košta i 10.000 dinara, ali servisirate. Jer i iduće godine košta će samo 10.000. Ako vi zapustite jedan mobilijar, posle treće godine servis košta će 150.000, neće koštati 10.000. Kod nas u praksi i u Nišu to uopšte se ne radi tako. Radi se na drugim mestima, u Nišu ne. U komunalnoj inspekciji opštine Medijana, gde se nalazi ubedljivo najviše igrališta u Nišu, obećavaju njihovu obnovu. Obnovit će se, znači, i postojeći ovni mobilijare, ovo što ste vi rekli, da se sve pregleda ljuljaške klackalice, znači, i da sve to za narednu sezonu, ono što kažemo, bude apsolutno u ispravnom stanju i da u tom jednom momentu, se nadamo, bude gotov registar mobilijara i da se to predano održavanje, znači, određuje. Za postavljanje mobilijara na javnoj površini potrebna je dozvola Gradske uprave za planiranje i izgradnju, Uprave za komunalne delatnosti i javnog preduzeća koje je odgovorno za njihovo održavanje. Tek se zatim dobija rešenje. Međutim, za postavljanje mobilijara u kafiću nikakve dozvole i nema, jer je to nelegalno. Ne može niko, znači u okviru svog kafića, između stolova, stolica, znači urbanističkim uslovima se dobije pravo na stolove, stolice, suncokrete i ništa više. Dobijanje, znači, tih dozvola nekih, znači, pretpostavlja, znači, da vi to što tu postavite mora da ima jateste, sve upravo da ne dođe do povređivanja. A kada je reč o specijalizovanim zatvorenim igraonicama i zabavnim parkovima, brigu o tome da li su mobilijari i sprave u njima bezbedni, vodi inspekcija rada. Kad imate zabavne parkove, znači, tipa automobilića, ringišpila i tako to, znači, inspekcija rada je nadležna da vrši kontrolu
i da u toj inspekciji kontroli traži dokumentaciju od vlasnika u smislu atestiranosti upravo zbog bezbednosti i sigurnosti. Niški mališani odnedavno se u Čairu zabavljaju na igralištu u obliku broda sa jarbolom, jedrima i kormilom. Ostaje da se nadaju da ovaj brod neće doživeti sudbinu onog u tvrđavi, od kog je ostao samo tobogan.